Zdravo, momci. Da vas vidim. O, pa tako treba. Svaka čast. Bravo, bravo, majstore. Znači, samo mirno, onako, dostojanstveno. Čemu ovaj šampanjac? A? I ljubavi. Čestitam. Hvala, debeli. Panci. Brate moj. Hvala. Izvolite, poslužite se. Dobro večer. Da, evo, izvolite. Tamo šta pričaš, normalno. Vi ste novi šef biznis kluba. Da, ja sam. Ivan Ožegović. Kakav je osjećaj biti ovdje? Izvanredan. Mada ja već dugo vremena radim u ovom klubu. I niže od nule. Ali sam uvijek radio pošteno i nikad ništa nisam ukrao. Borio sam se da preživim, borio sam se za koricu suvog hleba za sebe i za svog sina. Ajmo vas dvoje lagano kasno. Evo, šta ti ba, još nije kasno? Jest. Morate se ispavati, sutra je važan dan. Naš rođendan. Znamo šta. Ja, puni su ladno zaboravili. Pa gde da zaboravim? Pamtit ću do kraja života. Ću ga pamtiti, iako se tad nisam porađao. Dobro, ako smo završili s memoarima, da se razilazimo. Meni se stvarno ostaje još malo. Ne može, umoran si. Ajde, meni uzmo. Ajde, leti ka krevet, ajde.